Lolice, dobro jutro. Evo ja se nalazim ispred gimnazije Bora Stanković u Vranju. Povod našeg dolaska ovde je to što Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo, Centar za studije na daljinu u Vranju, predstavlja danas svoje smerove potencijalnim budućim studentima PEP-a. Pored naših predstavnika ovde Vranjanaca, tu su i predstavnici fakulteta iz Beograda. A ja u narednim minutima razgovaram sa Tamarom Vesić, koja je asistent na PEP-u, je li tako? Dobar dan, tako je. Tamara, recite mi, evo, vi ste iz Beograda došli da se pridružite ovde kolegama u Vranju i da predstavite sve ono što PEP nudi. Šta je to što PEP nudi potencijalnim budućim studentima? Pre svega, dobar dan vama i vašim gledalcima. Tako je, nekoliko kolega i ja smo danas došli ovde da podržimo naše kolege u Vranju i učenicima, potencijalnim studentima, predstavimo sve ono što Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo nudi. Pre svega mi se bavimo studijama iz oblasti ekonomije, iz oblasti prava, imamo kreditovane smerove na daljinu i tradicionalno učenje, to su poslovna ekonomija i preduzetništvo, financije, bankarstvo i osiguranje i studijski program pravo na osnovnim studijama, osnovnim akademskim studijama bih naglasila, tako da oni dobijaju zvanja koje su dakle ta akademska, diplomirani ekonomista, diplomirani pravnik, takođe za one studente koji su završili osnovne studije kod nas mogu pronaći svoje dalje usavršavanje na master studijama iz oblasti ekonomije, na studijskim programima poslovne ekonomije, preduzetništvo i financije, bankarstvo i osiguranje i tako dobiti 300 ESP bodova i ostvariti zvanje mastera ekonomije, što je onako negde danas, jel te, već negde neophodno za nekog, što ja kažem, bolja zapošljavanja i bolja radna mesta. S obzirom da vi već imate taj sistem učenja na daljinu, brzo ste se prilagodili novonastaloj situaciji sa koronom i to nije omelo proces rada sa studentima. Ne, mi smo znači već, kao što smo rekli, imali te akreditovane studije na daljinu, sada smo ih samo još više unapredili, s obzirom da su i oni tradicionalni studenti prešli na te studijske programe, jel te, na daljinu. Počeli smo ovu školsku godinu sa kombinovanim vidom nastave, kad je bila malo bolja epidemiološka situacija, pokušali smo da eto i oni ipak ostvarimo neki kontakt sa studentima, što ćemo se, nadam se, uspeti i već negde od oktobra. Sada su nam u toku, kreće nam ispitni rok, priprema za junski ispitni rok, priprema za upis budućih brucoša, tako da eto ja koristim priliku sve roditelje, učenike, sve one koji su zainteresovani da ostanu u Vranju i da na taj način podrže razvoj svog grada, svog kruga, da studiraju na Visokoj školi PEP i da posete naš centar na adresi ove 29. novembra preko puta gradske biblioteke. Koliko je značajno to? Znamo da prošle godine nisu mogle biti organizovane ovakve posete po srednjim školama. Predstavnik, menadžer PEP DLS centra gostovao je kod nas i na taj način negde pozivao buduće studente. Koliko je važna ova direktna komunikacija sa učenicima i to direktno predstavljanje svega onoga što vi nudite? Jako je važno u svakom slučaju i svi smo se mi negde prilagodili, možda negde na neki način malo i poremetili u toku ove pandemije, naravno nismo znali što nas čeka, kakva je situacija, ali svakako da je rezultati neke istraživanja pokazuju da je neophodno da mi ipak ostvarimo taj neki bliski kontakt ne samo sa studentima nego i na ovoj nekoj međuljudskoj osnovi, tako da smatramo danas ovaj dolazak u Vranje veoma važnim i eto nadamo se da ćemo ostvariti na tom nekom upisnom planu neke ovako zavidnije rezultate. Evo za sam kraj, zašto baš PEP da odaberu budući student? Pa Visoka škola PEP nudi zaista veliki broj mogućnosti što se tiče usavršavanja tokom školovanja, veliki broj nekih subvencija, što se kaže, i stipendija svojih studenata, što nam je, znamo da nam je taj neki financijski moment već sada jako važan. Stipendiramo najbolje studente, znači sve one koji imaju malo neke bolje ocene, visoke proseke. Prvu godinu dobijaju besplatno svi nosioci Vukovih diploma, što je onim nekim učenicima negde jako važno, potom znači da mogu da nastave studiranje besplatno na našoj školi, svu literaturu neophodnu za spremanje ispita i za proširivanje znanja koje su učenicima neophodna, takođe dajemo, jel te, bez ikakvih naknada. Znači, nudimo i taj moderan način studiranja kroz DLS sistem, takođe tradicionalni vid nastave za one koji su, jel te, navikli na te neke sve navike koje imamo i tako, prosto je to, postoji niz nekih drugih mogućnosti, takođe nastava je uvek u podnevnim časovima što nudimo studentima da studiraju uz rad, što je opet negde jako važno sa tog nekog financijskog aspekta i eto, za sve neke druge informacije mogu posjetiti naš sajt vspep.edu.rs ili posjetiti naše kolege u samom Vranju.
Hvala vam puno, Tamara, na ovom razgovoru. Hvala vam. Bila je to Tamara Vesić sa Visoke škole za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo, PEP, dakle iz Beograda. Oni su došli ovde da posete učenike gimnazije kako bi ih informisali o svemu onome što ova visokoškolska ustanova nudi.